Dobro jutro, dobro nam došli. Evo možemo malo i do Banoštra ako hoćete, ako ne, evo slikom mi vas pozdravljamo iz ovog lepog mesta. Radica Janković moja je vaša gošća. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došli. Hvala, još bolje vas. Kako ste putovali? Pa divno, s obzirom da je toplo, ok. Bavite se zanimljivim stvarima, to je domaća radinost. Evo da nam kažete šta se radite. Pa upravo tako, bavimo se domaćim radinostima. Majkina radionica je u pitanju. Da, vaša ili vaše majke? Udruženje Majkina radionica, inače je dobilo ime po mojoj prabaki koja je bila najpoznatija trukerka i šnajderka u onom delu Srema. Tako da sestra i ja smo se vezale za priču vezano za majku, pošto smo dobili u nasleđu preko 1000 šema za trukovanje. Znači priča je krenula od šema, pa mi smo razvijale posao i dalje. U poslu smo sestra, ja, moja mama, koja je naučila od svoje prabake i da veze i da šije, moje ćerke koje slikaju, tako da kompletna porodica učestvuje u poslu. Majkina radionica, pretpostavljam, bake smo zvali majka. Pa, da, svakako. Baku smo, prabako smo zvali, ajde, majka, i odatle i datira ime. Inače, ja sam krenula, pošto sam kao i sve žene bila jedna samo više na papiru nezaposlenih, i odlučile smo da nešto promenimo u svom životu, tako da, eto, tu kreativnost ja sam odavno imala, ali nekako kroz vreme zapostavila sam. Tako da smo krenule onda da širimo posao, da radimo, razvijamo. I koliko već postojite i kakvi su vam planovi? Postojimo već 5 godina, dosta toga smo uradile za 5 godina, učestvujemo na međunarodnim sajmovima. Bile smo na međunarodnom sajmu turizma u Berlinu, zatim smo išle u Sloveniju, zatim u sajmu hotelijerstva u Poreču. Tako da zaista smo jako aktivne i učestvujemo, da kažem, u svim programima koji su vezani za pokrajinu i za Novi Sad. Možete li da živite od svog rada? Pa znate kako, ja sam u principu zadovoljna. Svakako da bi uvek mi moglo bolje. Uvek bi moglo bolje, i naravno svakako da bi mi odgovaralo da imam svoj posao, a ovo da mi bude dodatna delatnost, s obzirom da naravno imam studenta i srednjoškolca, ali opet ne mogu da kažem da nisam nezadovoljna. Gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu. Svakako. Da pogledaju koliko uopšte su žene u mogućnosti da se udružuju, da rade, da posluju. Pa znate kako, sve zavisi od ambicija žena, znači koliko su ambiciozne. Mogu i tekako dobro da rade, mogu da se udružuju i samim tim udruživanjem viđenije su. S obzirom da mi svi pojedinačno smo u principu jako mali. Što je više udruženja i što više se udruženja, da kažem, sklapaju u neku zadrugu ili već, mi smo viđeniji. Prosto to je naša perspektiva. Ja se inače bavim i razvojem seoskog turizma, tako da onako na više sam tačaka, da kažem, opredeljena, i mogu vam reći da jako puno sam ulagala u sebe, u edukacije, tako da ja savjetujem ženama zaista koje žele da se bave bilo kojim poslom, moraju da idu na edukacije, znači da budu edukovane i samim tim će napredovati, moraju pratiti trendove, nije to samo uzeti flašu, bojicu pa slikati. Znači prosto mora da se zna i način plasiranja, mora da se zna mnogo toga. Što nam predlažete kada je seoski turizam u pitanju? Pa kada je seoski... Šta da posjetimo gdje nismo bili? Znate kako, u Banoštoru mi imamo jako puno vinara. Mi smo na samoj obali Dunava, tako da ima dosta toga da se posjeti. Samim tim i Majkinu radionicu. Napravili smo turistički program i aktivno učestvujemo sa agencijom Magellan ili Klaster Istar 21, Bogatstvo različitosti, gde je gospođa Biljana Marčeta napravila, kad kažemo bogatstvo različitosti, znači ona je samim tim htjela da spoji sve nas, od Slovaka do Srba, zatim Bunjevaca, tako da mi svi zajedno nastupamo na sajmovima i mogu vam reći da sam mnogo bogatija za mnoga prijateljstva koje nisam imala dok, naravno, nisam
počela da radim ovaj posao. Zajedno smo jači. Pa kako da ne, zajedno smo jači. Evo da nam kažete, ovdje vidimo šolj, vidimo oslikavanje flaša. Ovo je jako zanimljivo i lepo. Petrova Radin. Jeste, jeste. Pa, znate kako, mi smo prvo, kažem, krenuli od veze, pa smo krenuli oslikavanje flaša, oslikavanje na platnu, dekupaž tehniku, oslikavanje šolja, zaista... Tegli. Oslikavanje tegli. Zaista onako, bukvalno sve što nam padne na pamet, jako je puno ideja koje možemo da sprovedemo u delo, ima naravno i onih koje ne možemo, prosto nismo sve moguće da sve uradimo. Inače, to je meni neka, što bih ja rekla, izduvna grana, znači kad krenemo da radimo, u stvari mi imamo svoj svet i prosto negde se od celokupne situacije izdvojimo i prosto tako, da kažem, opstajemo. A jel pratite neke konkurse, konkurišete? Kako da ne, konkurišemo. Ili imate pomoć? Kako da ne, ne mogu da kažem da ne imamo, naravno, opet uvek može bolje, ali imamo pomoć od pokrajine, od opštine. Prepoznali su. Kako da ne, kako da ne. Jel idete negde uskoro, jel možemo nešto da najavljam, ili je sad pauza letnja? Pa, znate šta, sad je letnja pauza, s obzirom da imamo dane grožđa u Banoštoru, to je uvek prvi vikend u septembru. Mi u Banoštoru imamo jako puno manifestacija od Dana Dunava koji su prošli, pa naše manifestacije Uskršnje čarolije, koje uvek bude na Veliku subotu. Tako da uvek ima nekih dešavanja, uvek učestvujemo, uvek smo aktivni. Kompletno, da kažem, selo, svi mi u selu koji nešto radimo, mi smo jako aktivni i udružujemo se. I samim tim, znači, mi radimo na razvoju seoskog turizma, zato što nam je Bog dao s jedne strane Dunav, s druge strane Frušku goru. Tako da zaista imamo sve potencijale za razvoj seoskog turizma. To je i vino. Kako da ne, pa tu je i vino i meze i sve ostalo se uklopi, domaći sir i tako. Pozivamo gledalce ukoliko nisu bili da dođu. Svakako. Da malo, evo, da se osveže u Dunavu, recimo, pa da se osveže uz dobro vino. Jeste. A svakako i da posete. Kako da ne. Turističke potencijale. Pa, kako da ne, kako da ne. Radice, hvala lepo što ste bili moja gošća, želim vam puno uspeha, budite vredni, kreativni, pratite konkurse, to će vam biti kako. Hvala, pa naravno. Dobro doći i dajte, predložite mi, neka dođu vinari, neka dođu meštani, da ih promovišemo. Hoću, pa vrlo rado, vrlo rado. Mada dosta se, da kažem, i čulo za nas, ali naravno ništa nije na odmet. Svakako treba da čuje i Pazova i okolina. I šira publika. Pa kako da ne? Hvala lepo i sve najbolje. Hvala i vama također.